Ajde. Pada kiša na polju, kaplje mi po prozoru, a ja sama Brže baterija, ajde. plačem tuđem, ne znam šta ću od sebe. A ja sama kod kuće sjedim, plačem tuđem, ne znam šta ću od sebe. Ti? Ajde za kraj, ajde nešto još. Možda još da se snima, ajde. Ne, daj ono country. Daj ono. Ili neku tamburašku. Ajde, na gitari. Pa nije ni bitno, improvizuj. Koristi zube. Čik pogodiš taj za večeru, ja lepat, njam. Ali ne, ovo. Za večeru, ja lepat. Ja prekidam.